Hvala lepo. Vredelo je čekati. Evo, nekoliko sati, još smo na prvom članu i to je već izrečena priča i ocena o tome kako se vodi rasprava u ovom parlamentu, čemu služe amandmani, ko ima pravo da ih predloži, ko ima pravo da ih brani, kad i kako. I ja ne bih imao da dodam nešto mnogo u odnosu na te teme. Mislim da je srpskoj javnosti potpuno jasno šta se dešava. Ali da kažem o ovom amandmanu na član 1 koji smo podneli moje kolege iz Kluba samostalnih poslanika i ja. U članu 1, stav 1, nakon reči osposobljavanje za potrebe, dodaje se reč sistema sa idejom da se dodavanjem neophodne reči sistema jasno određuje koji segment društva se na ovaj način definiše. Kako nije ispravno koristiti samo reč odbrana, već se mora koristiti sintagma sistem odbrane koji je definisan drugim pravnim aktima. U odgovoru vlade kaže vlada ne prihvata ovaj amandman iz razloga što je opštim propisima pojam odbrana regulisan između ostalog da se ona ostvaruje organizovanjem i pripremanjem subjekata odbrane u izvršavanju zadataka u ratnom i vanrednom stanju. Voleo bih da mi neko kaže šta ovo znači, ali to je manje važno. Bojim se da je ova rasprava otišla, naravno, kao i mnogo puta ranije neke druge rasprave u pogrešnom smeru. Imali smo razna junačenja i pre podne i posle podne o tome ko je sve branio, ko je sve ginuo, ko je sve uspeo da ostvari vojne ciljeve, političke ciljeve vojnim sredstvima. Nažalost, taj rat na koji se najveći broj govornika pozivao je izgubljen. I tamo gde su predstavnici sadašnje vlasti, tada kao mladi, ne baš pioniri, ali kao mladi omladinci, predvođeni svojim mentorima, svojim političkim očevima, roditeljima, svuda gde su branili Srbe i srpske interese, tamo Srba više nema. I to je istorijska istina. I nažalost, to je tako i niko ne treba da bude srećan zbog toga, niti jeste. Ali je to dovoljna razlog da se prestane sa junačenjem bez osnova i bez razloga. Svašta smo čuli ovde, pa i od ministra. Da je neko negirao NATO žrtve. Da po nalogu nekih stranih agentura čegali ambasada. Inače, u Srbiji su samo strane ambasade, nemamo domaće ambasade u Srbiji. To bi mogao neko da nauči već jednom, ako se bavi politikom. Da smo negirali ono što se dešavalo 99. godine. Ja neću da pitam ko je gde bio tada, u to vreme bombardovanja i pre toga, neposredno i posle toga. Što se tiče grada Niša koji sam tada vodio i nosio uniformu po naređenju načelnika štaba 3. armije, nažalost, ja nosim uniformu, zato što je to bilo, verovatno, meni je rečeno, odlučeno je na najviše mesto. Da gradonačelnik nosi uniformu, ja sam pitao da ste normalni, pa ja nisam služio vojsku, a u toj uniformi neki ljudi ginu, ne neki, nego mnogi. Rečeno mi je, odlučeno je na najviše mesto. To sam pravilno akcentovao. Posle 20 dana su mi rekli da skinem uniformu. Doznao sam da je to zato što je procena da skače rejting čak i meni, jer ljudi vole uniforme naravno i to je potpuno prirodno. A ja sam pitao tog načelnika štaba 3. armije koji su efekti mog nošenja uniforme. I naravno nije niko imao da mi kaže ništa pametno na tu temu. Grad Niš je dobio veliku povelju od načelnika generalštaba tadašnjeg, mislim da je bio Pavković, jeste, bio je Pavković, za veliki doprinos borbi protiv NATO agresora. I to je istorijska istina i ta povelja stoji dan danas u Skupštini grada Niša. Ja sam dobio jednu zahvalicu od jednog puka iz PVO-a i avijacije za neki specijalni zadatak koji smo radili i neću da ga otkrivam ni dan danas. A prvo obeležje koje je neko uradio žrtvama NATO agresije je uradio grad Niš. I ja mislim da je to već bilo za Vidovdan iste godine
ili možda malo kasnije, ne držite me za reč, ali sigurno 99. godine, to je jedna kapela pored Niške tvrđave, spomenik kapela, gde piše žrtvama NATO agresije. I to je urađeno u vreme kad sam ja bio predsednik Skupštine grada Niša i niko nije mogao da naredi bilo kome bilo šta. I to jeste jedan ogroman civilizacijski poraz evropske civilizacije da bombarduju građane jedne zemlje zato što je ta država u tom trenutku imala nenormalnu vlast. I to što vama govorim sada sam govorio na parlamentarnoj skupštini NATO pakta u Budimpešti početkom 2000. godine pred svim predstavnicima NATO pakta i ukazivao na sve to što su radili nažao građanima mog grada, građanima Srbije. I zato bilo ko se krio ispod kvarce lampe u vreme bombardovanja, ne sme da mi reč kaže, ni meni, ni bilo kome, koji je u to vreme radio bilo šta dobro za ovu zemlju. I to ne dopuštam nikome. U uništavanju vojske, posle 5. oktobra, ja bih voleo da neko, recimo ministar, napravi jedan formalni izveštaj i da ga potpiše šta, kad i koliko je uništeno. Posebno me interesuje onaj deo do kraja 2003. godine. Ovaj narod je imao velike nesreće u svojoj modernoj istoriji. I ne postoji ni jedan jedini razlog da te nesreće činimo još većim time što se ljudi bez obraza, bez morala kite nečim što nije nikad postojalo i što vređaju ljude koji su ozbiljno radili svoj posao. To nema veze sa partijama. To nema veze sa poreklom. To ima veze sa osnovnim postavkama normalnog života. Naravno da Srbija mora da ima jaku armiju. Naravno da ta armija treba da bude usmerena i da bude formirana po svojoj strukturi u odnosu na ono šta je naša strategija odbrane. Da definišemo gde su nam potencijalna žarišta, ko su nam neprijatelji i u odnosu na to da je opremamo modernim sredstvima. Migovi koji ne lete godinu dana nakon što su dovučeni do Beograda, kao i migovi koji treba da dođu iz Belorusije, koji neće da lete još 2 godine, nisu moderno naoružanje. To nema nikakve veze sa životom, to je jedna farsa kao i cela ova vlast. I zato vas molim da, pre svega gospodu oficire i ljudi iz ministarstva koji rade svoj posao profesionalno, da se vi brinete za ono što je Vojska Srbije, ne dopuštajte političarima koji su se krili ispod kvarce lampe u vreme bombardovanja da se oni brinu za vojsku, jer to neće biti dobro za ovu državu. Hvala vam.